Nažalost, tog dana se dobro sećam i sećam se da sam bio s društvom tada na fakultetu. Gledamo to naravno zaprepašćeni. Razmišljamo kako će biti dalje ako se ovo dešava već sada. Videla sam storiju druga na kom nije bio snimak, pisala je samo udarena devojka na Novom Beogradu. Bilo mi je svakako mnogo teško zato što sam i poistovetila sa sobom. Ostavka premijera usledila je posle sinoćnjeg napada u kome je teško povređena studentkinja u Novom Sadu. Kad su me otpustili iz bolnice, pa kad sam došla kući da sam onda videla tu vest. Strašna stvar da se u 10-15 dana dese 3, mislim, pokušaj ubistva, maltene. Kad sam vidjela te slike, baš nisam htjela da vjerujem da su mu kao povrede toliko teške koliko jesu. Bila sam šokirana, mislim da mi je to najstrašniji slučaj od svih. Nikada se nisu upoznali, nikada čak ni sreli. Iz 4 različita grada, sa 4 različita fakulteta, 4 različite mladosti. U istu priču spojio ih je isti motiv i ista želja, zbog koje su bili i životno ugroženi. Danas, samo pukom srećom, oni su dobro. Ja sam Kristina Vasiljević, imam 25 godina, rođena sam u Zemunu i studiram Poljoprivredni fakultet u Zemunu. Ja sam Sonja iz Kraljeva, imam 20 godina i studiram Pravni fakultet Univerziteta u Beogradu. Ja sam Ana Vučak, imam 23 godine, a student sam 3. godine Akademije umjetnosti. Moje ime je Luka Mihajlović, imam 22 godine, živim u Zrenjaninu i student sam Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu. Ja sam u tom trenutku apsolvent, pred kraj sam studija, ostalo mi je još par ispita da završim fakultet i trebalo bi posle toga da se zaposlim u struci i da radim ono za što sam se školovala poslednjih koliko godina, ali to ne izgleda baš kao opcija u tom trenutku jer gledam šta se dešava oko mene, da su ljudi nezadovoljni svojim životima. To je meni bio i lična velika promjena s obzirom da sam upisala fakultet i to je bilo tek 2 mjeseca kako sam išla i u tom trenutku mi je, da kažem, to bio prioritet, ali onda su se desile neke stvari koje su mnogo veće i bitnije, koje su mi promijenile prioritete, tako da sam počela da razmišljam o nekim drugim stvarima van fakulteta. Stvarno sam razmišljao više glavom studenta kojima je bilo 3. godine fakulteta, tek sad krenem da se usmeram, ovo su najbitnije možda, mislim, godine za neku budućnost i naravno sam donekle bio bojazan, ali mnogo je veći bio osjećaj tog ponosa kad smo mi ušli u blokadu i kad sam ja video koliko je ljudima i kolikom broju ljudi je stalo studenta. U decembru ja sam bila oduševljena jako svime što se dešava. Baš mi je dalo neku novu nadu to da fakulteti ulazi u blokadu, da počinju da se praktikuju plenumi. Nakon dugo vremena dobila sam neku nadu da kao može bude bolje. Nova godina počela je na teretu stare. 1. meseca 2025. studenti, đaci i građani svakodnevno zajedno odaju poštu stradalima i traže ispunjenje studentskih zahteva.
Ovakvi i drugi incidenti neretko su beleženi na raskrsnicama, a onda je osvanuo 16. januar. Mnogo mi je teško da se vratim u taj trenutak, a preživljavat ću ga ceo život. Znači, ja sam znao da će nešto loše da se desi. Prosto nije mi nikad palo na pamet da bi mogao se desiti toliko veliki incident da neko poželi da razbije grupu ljudi koja je tu zbog žrtava preminulih, koja se okupila tu mirno na 15 minuta i da se posle toga raziđe. Sve je bilo mirno, jedino što sam u jednom trenutku čula neku buku, s obzirom da sam, eto, kao što sam rekla, znala za te situacije sa ljudima koji su došli da provociraju. Pomislila sam da je samo to bila situacija i već bukvalno sledećeg trenutka sam ja videla da me auto udara. Ja sam tu prepodnevnu rutinu preživeo tako što sam radio nešto i pogledao sam Twitter i video snimak. I bio je jeziv snimak, a nemam pojma o kome se radi. Ja sam je pozvao telefonom i telefon je prvi put zvonio sve vreme. Ona se nije javila. U tom trenutku sam ja već ustao. Drugi put sam pozvao, kad sam čuo tuđ glas, znao sam da nešto nije u redu. Jedino što se sjećam da nije nekako, verovatno zbog adrenalina, šoka i slično, opet kažem, nisam mogla puno da razmišljam i nisam mi se toliko ispoljile neke emocije u tom trenutku, tek mi se kasnije javio strah i slično. U tom trenutku je najviše sam osjećala je bio bol. Nisam bila sigurna da li sam gubila svest ili ne, zbog tih gubitaka pamćenja. Na kraju su mi ljudi koji su bili tu rekli da je nisam gubila. S druge strane, mislim, ne mogu sad baš objasniti ljudima koji nisu proživali slično, ali samo previše konfuzan osjećaj i nije nešto što mogu da uporedim ili objasnim. I nekoliko minuta kasnije zove me prijateljica koja kaže, jel ti znaš ko je zapravo ono dete na snimku? I ja kao, ma ne znam, ali stvarno koje god daje, mislim, moramo bukvalno do ovog trenutka da reagujemo. I ona ćuti i ona mi kaže, a to je Sonja, Ninina Sonja. Meni je trebalo nekoliko sekundi da procesuiram. Doktori su stvarno bili predobri prema meni, ali uprkos tome strah se nije ugasio u momenta kad sam ja došla u bolnicu, čak što više u tom trenutku mi se strah je povećao, zašto mi se verovatno šok bio malo prevaziđen kao i nivo adrenalina. Tako da mi se tek tu javljao strah koji je nestaje i pojavljivao se u talasima. Recimo u trenutku kad mi doktori kažu trenutno si stabilno, stanje ti je stabilno, ostala bih se, da kažem, trunku lakše, ali već kasnije za 5 minuta mi se strah vraćao. To je teška povreda mozga. To je tako okarakterisano. Teška povreda mozga. Ne može čovjek sa tim da bude načisto. Znate, to su ozbiljne i teške stvari. Sjećam se da je bilo mnogo bitno i u neku ruku opet čudo da mi nikako nije poveđena kičma i kičmena moždina. Tako da ja sam imala dosta sreće i plašila sam se dosta zapravo toga da ne ostane neki tipa invaliditet ili bilo šta oštećenje koje bi mi ostala za cijel život. Po cijelu noć samo šetam i listam telefon. Nisam mogao da spavam, niti moja supruga mogla da spavam, niko nije mogao da spavam. Mi smo samo šetali, čekali jutro da dotrčimo tamo da vidimo da li je njoj bolje ili ne. Videla sam podršku sledećeg drugog dana u bolnici kada sam išla sa intenzivno i dobila telefon, a tada je već bilo bukvalno 100 poruka od predivnih ljudi i iskreno svaka podrška znači previše. Ja to čak i ne mogu ni da objasnim rečima zašto to neki osjećaj koji ne znam kako bih
prenela. Ako mi je šta značilo i ako možemo da kažemo da smo mi ostali koliko toliko normalni, a nismo u stvari, mi smo ranjeni. I sad smo ranjeni. Ako je šta nama značilo, to je to. Ja sada vrtim sve te neke slike koje su bile. Mnogo mi je značilo. Činjenica da je protest bio veličanstven i najveći, sasvim sigurno, ne samo posle 5. oktobra, nego ja mislim da je dan danas najveći protest, odnosno najveće okupljanje ljudi u Kraljevu se desilo to veče. Ja sam video to srce neposredno pre nego što sam Sonju video. Znači, stiglo mi je na telefon od više ljudi to srce i kad sam ja video to srce, ja sam mogao da uđem kod Sonje. I da joj pokažem, Sonja, pogledaj ko je tebi poslao srce. Pa tebi je Novak poslao srce. Na neki način sam ga doživjela kao da sanjam. Bukvalno kao da sam sanjala da je Novak Đoković pričao o tome. Međutim, kasnije s vremenom, kada mi se vratila nekako svijest o realnosti, iskreno, jedna stvar koja mi je mnogo značila. Meni je mnogo žao što ne mogu se zahvalim svakom ponaosob, a mnogo mi je drago kada dobijem tu priliku. Dobila sam i cvijeće u bolnicu i pisma podrške, tako da koliko god je bilo teško, zaista predivni ljudi su mi u neku ruku olakšali cijel taj događaj. I dok je gotovo čitava zemlja brinula da li će incident u Rooseveltovoj ulici ostaviti posledice po zdravlje 20-godišnje studentkinje, samo 6 dana kasnije nešto slično dogodit će se na Novom Beogradu. Mi smo se rano nešto probudili jer smo znali da je, protest taj srednjoškolski taj dan. Mi smo bili kao ispomoć redari Zemunskoj gimnaziji, čiji sam ja i bivši učenik. Izašli smo na ulicu, tu smo se postavljali polako, ljudi su se okupljali, bilo je baš dosta ljudi. I krenuli smo od našeg fakulteta, zapravo od Zemunske gimnazije, rutom koju smo već odredili par dana pre toga. To je bio plan, da srednjoškolci sa ove strane reke i sa one strane reke se nađu na jednoj tački, a to je bilo Ušće, i da odatle svi krenemo zajedno nazad u tu mirnu protestnu šetnju. Generalni štrajk! Generalni štrajk! U toj situaciji taj protestni skup ima svoje obezbeđenje. Obezbeđenje su sami studenti koji nose one prsluke, fluorescentne, i koje praktično šalju poruku da su u funkciji i da zaštite učesnike skupa od bilo kakvih incidenata, ali i da preventivno deluju da do incidenata ne dođe. Zapravo posao policije smo mi radili, jer policija očigledno nije želela to da radi, nije htela, iako je to, njihov deo posla, a skup je bio prijavljen, policija u civilu je išla sa nama. Tako da mi smo njihov posao, zapravo saobraćajaca radili. Da ljudi koji šetaju budu bezbedni i sigurni dok, se kreću u ulicu. Bilo je previše ljudi da bismo se mi kretali samo u jednom smeru, znači morali smo da uđemo u 2 trake, zapravo u oba smera. S obzirom da je Jurija Gagarina široka ulica, to je bilo dosta teško obezbediti, pogotovo raskrsnice. Nas nije bilo dovoljno da možemo prosto da se sad postavimo kao živi zid, da neko ne bi prošao ili da sa svakim iskomuniciramo. I mi smo tu stali, nešto smo ćaskali, ostale kolege su bile ispred pa su išle da upozoravaju automobile ili da stanu sa strane ili da se okrenu, zavisi kako je ko gde bio u tom trenutku. I mi smo stali i sećam se samo da je neko viknuo 2 redara. Jedan redar, 2 redara opet. Kada se takva situacija prepozna, jedino što može da se uradi i što je Kristina Vasiljević i uradila, ona je kao redal prišla prednjoj strani haube vozila i stala na neki način i svojim telom dajući direktan znak vozaču da
ne ide dalje. Kako smo stali, moj pogled ide, prvo vidim nema suvozača, znači sama je u autu, vidim da ima P, znači početnik je, i pogled mi sad skreće ka njoj. Tu se dešava bukvalno da smo se samo pogledale. Nisam razmišljala o tome šta bi mogla da uradi, ali mogu 100% da kažem da pogled nije bio dobro nameran. I ona u tom trenutku daje gas. Ja sam zapravo pod brzinom kojom se ona kretala pala sa automobila i u trenutku pada udaram glavom direktno o ivičnjak i od tog trenutka se ničeg više ne sjećam. Ja ne znam ni ko je u tom trenutku bio oko mene, ni šta se desilo, ni kad je došla hitna pomoć, ni kako sam ja ušla u sanitet, ni kad su oni mene odvezli, kad sam ja izašla iz sanitet, ničeg se ne sjećam. Tek kreće sećanje negde dole na prijemu u urgentnom centru kad su me ušili, te dve rane koje sam imala, kad su me ušili. Tom prilikom zadobija frakturu lobanje, nagnječinu mozga i izliv krvi između moždanice i sad nisam lekar do detalja, ali jednu izrazito tešku telesnu povredu. Hvala Bogu da nije došlo i do fatalne posljedice. Samo da sam malo nezgodnije pala ili da sam pala na neku drugu stranu, mogla sam da ostanem na mestu mrtva, mislim, to je činjenica. Nakon odbačaja i Kristine Vasiljević i ovoga momka, taj auto nastavlja da se kreće nekih 100 metara direktno u masu. Pravo je čudo da neko tom prilikom nije teško povređen ili stradao. Najbolja emocija koja bi mogla da opiše celu situaciju do tog trenutka je taj bes i nemoć. Da može bilo ko da ti uradi bilo šta na ulici, na fakultetu, na bilo kom mestu gde se nalaziš. Sram te bilo! Sram te bilo! Ono što je obaveza i policije, i tužilaštva, i suda je da negde i postupanjem u tom slučaju pokažu da takve stvari ne mogu da se rade. Da ne može niko da brani tezu kada vidiš ljude na kolovozu, da se kreću, pošto si na kolovozu i vozač si, ti samo daj gas. A u danu kada je 25-godišnja studentkinja otpuštena na kućno lečenje, njene kolege i građani pravdu za nju i sve ostale traže blokirajući autokomandu u Beogradu. I dok je blokada još uvek trajala, u noći između 27. i 28. januara, vest dana postali su novosadski studenti, koji su pripremali veliki protest na 3 mosta u tom gradu. Konstantin, Ana i ja smo već imali formiranu grupu i ranije smo išli u akcije pisanja stencila, tako da smo te večeri rešili par dana pre protesta da opet prođemo i da neke delove Novog Sada koji nisu bili ispisani, da ih ispišemo i da zalepimo stikere kao poziv na protest. To je akcija koju smo organizovali pošto su aktivisti, tako reći, SNS organizovali njihovu akciju crtanja krvave šake, ali kao srednji prst. Mi smo hteli njima da vratimo, jer kao grafiti su nekako ipak pokazatelj generalnog mnjenja naroda i napravili smo naše grafite za poziv na ta 3 mosta i lepili smo stikere za ta 3 mosta. Glavno smo ih crtali po trotoaru i eventualno na nekim zidovima koji su već bili ili popunjeni. Ja nisam htjela da idem to veče, jer bila sam umorna, cijeli dan sam prvo bila u Beogradu, onda na tom drugom protestu na kojem sam htjela da redarim i bio je dug dan, a drugari su me zvali da idem s njima na Tvrđavu, na akademiju
Ali eto, pošto su to veče htjeli Dušan i Sofija kao da se pridruže tom našem timu za stensile, pristala sam. Tad smo se našli nas petoro kod Futoške pijace, išli obilazili grad, išli gore do železničke stanice, ali nekim okolnim ulicama. Kad smo stigli do železničke, odlučivali smo kojem stranom bulevara ćemo da idemo, zato što je na jednoj strani SNS prostorija i htjeli smo to namerno da zaobiđemo. Krenuli smo, stigli do raskrsnice gde smo krenuli dalje. I mi smo ušli u tu uličicu i posle, meni se čini 20 sekundi, samo su, znači, iz ulice iz koje smo mi ušli, su ušla kola i pored nas su samo naglo zakočila. Iz automobila su iskočila 4 muškarca i nešto sam doviknuli. Naš plan predogovoren za tu akciju je bio da ukoliko dođe do konflikta sa policijom, pa smo tako računali sa njihovim ljudima, da je plan da se svi razbeže na različite strane. Svi smo počeli da bežimo i to svako na svoju stranu. Ja iskreno ne znam ni ko je gde je išao. Ja tad nisam ni znala gde se nalazim, da ne znam ni u koju ulicu da odem. Zalazim iza nekog stuba, neke zgrade. Ja sam išla prva i još nosila sam nosila sam sprejeve i karton od stensila, tako da kao kad su oni izašli, ja sam bila poslednja i onda dok sam potrčala, jako kasno mi je palo na pamet da treba da kao bacim te stvari koje držim u rukama i oni su bili jako blizu. Čim su izašli iz auta, ja sam osjetila da me nekim tupim predmetom udaraju u rame. Posle toga kao sapliću, ja sam pala. Kako sam ja bežao ka bulevaru Oslobođenja, negde tu na pola puta recimo, sam ja okrenuo se ovako i shvatio da me jedan od ove četvorice juri i tu sam čuo neke urlike koje sam prepoznao kao Anin glas. Preko puta čujem tog muškarca kako se raspravlja sa Konstantinom i kako njega obara na pod. Tu me on ruši na pod i mi sad ulazimo u neki, tako reći, fizički obračun koji je više bio da on mene bije. Dok sam ležala na zemlji, oni su me udarali, a čula sam sa terase iz zgrade preko puta neku ženu kako viče: snimam vas, slikala sam vam tablice, a gotovi ste, i oni ubrzo nakon toga odlaze. I sad kako je on odšetao i otišao iza ugla, ja sam rekao: dobro, ja sam čuo moju koleginicu kako vrišti, ja ne znam u konju ona stanju, ne verujem da ona u istom stanju kao ja, bolje da odem tamo bukvalno da vidim da li ona tu. Ja sam tad bila jako prestrašena jer sam mislila kako sam pala i kako sam udarena, da su mi svi zubi polomljene, pošto mi je išla i krv iz usta i imala sam bolove u vilici prvo i u ostalim dijelovima tela, ali nisam to tad percipirala kao da će da budu neke ozbiljne povrede. A meni je delovalo u tom trenutku zaista jako opasno, zato što ja vidim da je njoj vilica dislocirana, nisam znala u tom trenutku da je razbijena, vidim jako mnogo krvi, vidim da je ona u potpuno nesvesti i da potpuno gubi, tako reći, neki kontakt sa realnošću, u smislu ne zna ko je, ne zna gde. Ja sam mislila da je zadobila neke teže povrede glave ili da je dobila neko unutrašnje krvaranje, ja prosto nisam imala nikakvu ideju šta se tu moglo dešavati, a ona je bila u potpunosti van sebe, tako reći. Konstantin je zvao hitnu, hitna nije došla, ne izlaze bez poziva policije. Onda smo pozvali policiju koja je došla i rekla da oni nisu nadležni za taj dio grada. I onda smo sačekali drugu policiju koja je opet pozvala hitnu, koja nije došla. Onda su došle kolege sa medicinskog fakulteta i par ljudi sa akademije i oni su onda pozvali hitnu pomoć. Tek na treći poziv, nakon kao 40 minuta, hitna pomoć je došla. Vraća se Sofija koja je rekla da se sakrila tu negdje, da je isto bila svedok. Dešavanje je rekla da su Anu tukla njih trojica sa tom palicom koja je postala onako, smo mi svi zaključili nekako iz kolektivnog tog svedočenja, to neka bejsbol palica bila od drveta. Mislim, moglo se dogoditi bilo kome, moglo sam ja da se sapletim ili on, ili bilo ko od nas i da prođe tako, mogli smo možda svi da prođemo tako.
Pa u bolnici sam bila kao posle urgentnog centra još 2 dana, pošto su mi morali kao raditi tu operaciju kako mi fiksirali vilicu, odnosno ugraditi tešine, kako ne bih mogla da otvaram usta, ne mogla da pomiram ništa, da bi to dobro zaraslo. Imam posljedica da mi je kao kriva vilica, da mi zagriz nije dobar i da me ponekad boli, da ne mogu mnogo da ostvarim usta i ostalo, da ne mogu da žvaćem previše tvrdu hranu. Jako mi je značila sva ta podrška, pošto ja stvarno nisam očekivala, pogotovo to veče, da će iko da sazna da se to desilo. Stvarno sam mislila da ćemo mi nakon toga isprebijani da odemo kući i to je to. Nisam znala da će kao ljudi sutradan da prave ogroman protest, da će o tome toliko dugo kasnije da se priča. 28. januara premijer Srbije i gradonačelnik Novog Sada podnose ostavke, a studenti u blokadi nakon svih ovih događaja počinju da organizuju šetnje i velike skupove u svim većim gradovima. Februar. Sretnimo se na Sretenje u Kragujevcu. Mart. Studentski edikt u Nišu i 15. za 15 u Beogradu. April. Protesti u Novom Pazaru i Kraljevu. A istog meseca biciklistička tura krenula je za Strasbur. Tokom maja i juna protesti su se proširili na više od 30 gradova širom Srbije, a studenti traže parlamentarne izbore. Onda je usledio jedan od najvećih skupova, Vidimo se na Vidovdan, koji će 22-godišnji student pamtiti drugačije od onih na kojima je ranije učestvovao. Mi smo došli tamo ranije u Beograd i sa porodicom, u 2 kola i sa porodicom, ali i sa nekolicinom prijatelja. Mi smo došli ranije, ugostili su nas, na mene konkretno i društvo na biološkom fakultetu, fantastično, na njima stvarno hvala. I to su sve neke stvari koje stvarno pamtim sa osmehom na licu. To je trebalo da bude još jedan veliki studentski protest, kao što je pre toga bio u mnogo gradova, i mi smo ih sve posećivali. 28. nije trebalo da bude išta drugačije od toga. Tako smo mi krenuli zajedno na taj protest, tako smo očekivali da ćemo da se vratimo sa njega. Od ovog trenutka ovo više nije studentski protest. Ostajemo ovde kao građani. Posle Zelenog svetla smo se razdvojili, pošto ja sam imao u planu da se nađem sa društvom kod crkve Svetog Marka, kod toj raskrsnici. Ja sam ostala sa Lukom i sa našim užim društvom kasnije, tokom te noći posle odlaska sa Slavije na tu šetnju bulevarom i u jednom momentu tu smo se rastali jer sam ja pošla na fakultet da ostavim i preuzmem neke stvari. Između ostalog, sećam se dobro da su Luka i jedan njegov drug rekli da su jako gladni. Ja sam između ostalog otišla da im uzmem hranu i uzela sam i ponela, samo što nikad nisam stigla do njih sa tim. Mi smo u tom trenutku bili u toj grupi ljudi koji su bili kod te raskrsnice, bili ispred kordona policije. Naravno, sve vreme mirno, bez ikakvih, čak i dobecivanja, a kamoli bilo kakvih fizičkih nasilja. I u jednom trenutku, nakon nekog perioda, počinje još uvek, kažem, mirna intervencija policije koja počinje da nas potiskuje ka raskrsnici. U tom trenutku, u toj nekoj gužvi i panici, ja se razilazim sa društvom, nenamerno, prosto izgubili smo se. U jednom trenutku stvari eskaliraju,
grupa građana, neki ljudi počinju da guraju kontejnere, bacaju staklene flaše sa vodom generalno, dok mi koji smo u toj, da kažem, neku početku tog reda koji kordon potiskuje, sve vreme se povlačimo, znači po naređenju policije, ne pravimo nikakve probleme, nikakve incidente, nismo nikakva pretnja po njihovu bezbednost niti po ičiju drugu. Kad su nas potisnuli i prošli raskrsnicu, u nekom trenutku, opet to se sve jako brzo izdešavalo, ja nisam ni bio svestan da ja dok sam se povlačio, pogotovo ta gužva, ta grupa ljudi u kojoj sam ja bio, početak nje se dosta onako razredio i ja sam u jednom trenutku stvarno ostao u prvom, možda drugom redu u jednom trenutku i ja mogu sad ne mogu da opišem koliko se to stvarno brzo desilo. Pripadnik žandarmerije iskače iz drugog tehnički reda kordona i kreće na mene u punom zaletu, on mene udara pesnicom po licu i u tom trenutku naravno ne razumećete, ja nemam pojma šta me je snašlo, to je 2 sekunde se desilo, ja nisam ni stigu da registrujem da je on krenuo da mene napadne, to je već bilo znači gotovo, taj udarac i tako ošamućen i u panici, ja se okrećem i pokušavam da izbegnem dalje bilo kakve udarci, bilo kakvo nasilje. Međutim, u tom trenutku isti pripadnik žandarmerije mene povlači za ranac, popričao sam siguran za ranac i uzima zahvatom, obara na zemlju i u tom trenutku me privodi za navodno nasilničko ponašanje. Ja sam ga pozvala nekoliko minuta pre toga, misleći da mi se ne javlja zbog galame i zbog mase. I kad sam stigla na tu raskrsnicu gde bi on trebalo da bude ili negde blizu, nije bilo nikoga, bio je mrkli mrak, totalna tišina, nisam mogla stupim kontakt s njim i tad mi je palo na pamet da se nešto loše verovatno već desilo. U početku ja zapravo nisam osjećao velike bolove, ali sam naravno bio svestan i kad sam bio oboren, ja sam naravno video i osjetio kako mi je krvavo lice. Kad sam ja seo u Hamer, ja sam ih pitao da li će mi biti ukazana prva pomoć. Oni su rekli bit će pozvana u policijskoj stanici. Ja nisam u tom momentu znala gde je moj brat, koja sam ostala sa njim u suštini, ali ostali smo u Beogradu i posle protesta, dok su za njegovu povredu prvi saznali roditelji i to preko televizije. Oni su videli Luku na sad onom već čuvenom snimku kada ga pripadnik žandarmerije grubo gura po betonu i podiže i odnese ga, prosto ne znam kako da kažem, ne bi rekla šetaju zajedno, odnese ga tako povređenog i krvavog. To su naši roditelji prvo kao prizor videli i onda mene pozvali i od tada je sve krenulo. Sledi jedan period onako, kako da kažem, ja ne mogu bolje da opišem, nego samo čekanja, sedenja tamo u dvorištu te policijske stanice i znači moljenja da ta hitna pomoć je stvarno pozvana i da će doći što pre, zato što u tom trenutku i meni već onako malo prolaze stvari kroz glavu, pogotovo što tiče fizičkog stanja, znači ja stvarno ne mogu da opišem koliko sam se ja, kažem, molio, ali samo sam razmišljao, znači molim te šta god da je, pošto ja još uvijek znači nisam video sebi kako izgledam, koje povrede imam, samo sam se znači molio da nemam povrede glave i povrede mozga. Roditelji su dobili priliku da ga vide baš tog jutra u bolnici. Njihovi utisci naravno nisu bili baš lepi i pozitivni, nisu ni hteli mnogo da dele sa nama, osim naravno da je Luka dobro u onom smislu živije, što je nama bilo najbitnije da čujemo. Ali dobro su reagovali na cijelu tu situaciju, zato što čim sam došao nisu krenuli da me propituju kako se to desilo, ništa, oni su bukvalno samo ako došli, naravno videli im se na licima koliko mi je drago što me vide i bili su onako, ok, puštamo doktore da prvo odrade svoje, a onda o tom potom sve.
Ja sam prilično sigurna da je Luku puka sreća spasila, kao što je i on bio samo nasumična žrtva tog žandarma, a isto tako ga je samo jedan moment, sekund ili milimetar, šta god to bilo, spasilo od mnogo, mnogo gorih posledica i mislim da to stvar čini isto toliko tragičnom. Nedelju dana kako sam ja već bio u bolnici, operacija je određena. Umeđu vremenu 2 operacije tehnički, znači i nosa i jagodične kosti. I to se desilo, konkretno, datum je 7. jul i ono čega se sećam je da sam to jutro imao malu intervenciju uklanjanja tampona iz nosa, skidanja konaca, tako da sam od manjka sna i malo šamućen od bolova, bio zatečen time što su se pojavili 2 uniformisana službenika. Jedan uniformisani službenik je otišao, drugi je ostao kao čuvar koji je, mislim, trebao da bude sa mnom i taj čuvar me pritom, kažem, kad se sve to rešilo papirologije, lisicama vezao za krevet bolnički. Navodno, Luka je proglašen beguncem, jer za njim jeste bila raspisana poternica, a poternica je raspisana iz razloga što nisu mogli da ga pronađu, kako su se izrazili. Mi dalje ne znamo šta to znači, u smislu nisu znali gde se nalazi, kada cijela država zna gde se Luka nalazi, u KBC Zemun, ili navodno oni su došli tamo i nisu istog momenta bili primljeni jer je Luka bio na nekoj intervenciji. Ne osjećam se kao kriminalac jer ja sam svestan da sam ja u cijeloj ovoj situaciji zato što je nekome tako odgovaralo da bude i neko je to tako želeo, ali ja nemam razloga i nisam ništa uradio čime sam zaslužio to, tako da kao kriminalac definitivno ne. Povređeno se naravno osjećam, donekle i malo sramućeno čitavom tom situacijom. U tom nekim trenucima, pogotovo u bolnici, podrška koja je stizala meni, šta sam ja sve vidio, šta mi je, mislim, bilo prenešeno, rečeno, priče, ispričane i sve, nisam bio siguran u nekim trenucima da li mi je podrška, da kažem, ne veća ili više znači najbližih ili podrška ljudi koje uopšte ne poznajem, s obzirom koliko je bilo ljudi i koliko je to. Podrška koliko mi je značilo, stvarno govori o tome da ja stvarno nisam znao šta je u tom trenutku više mene podizalo, šta mi je više ulivalo nadu. Slučaj Luke Mihajlovića. Student Luka optužen je za nasilničko ponašanje na javnom skupu. Luki je u julu mesecu mera pritvora zamenjena merom kućnog pritvora. Sredinom avgusta Luki je ukinut kućni pritvor, a krivična prijava protiv njega je odbačena. Luka je sada slobodan čovek, a nema od čega da se brani. Naime, tužilac je aktom od 15.8.25. godine donela odluku o odbacivanju krivične prijave zbog toga što ni jedan saslušani svedok nije potvrdio navode krivične prijave policije da je Luka bilo kakvo nasilje izazvao. Tako da protiv njega nema više nikakvog postupka. Ali opet ono što baš obeshrabruje, što mislim sa ove tačke gledišta za mene da je najgore, to je što nemate kome da se obratite. Između ostalog zašto mi sve ove proteste organizujemo i vodimo već 10 meseci i više, zato što kada se nešto desi što je protivzakonito, što je problematično, što zahteva intervenciju, vi očekujete da imate institucije na koje ćete se osloniti da vam u vezi sa tim pomognu. To je ono što je nama falilo u celom procesu. Mi naravno zbog tih povreda koje su mu nanete imamo mogućnost
To je sad pitanje da li to porodica hoće i imamo mogućnost da pokrenemo postupak protiv nekog NN lica koje sada osobi koja nije vršila nikakvo nasilje nanela tu vrstu teških telesnih povreda. Slučaj Kristine Vasiljević. Milica Stojanović, koja je kolima udarila studentkinju Kristinu, optužena je za pokušaj teškog ubistva. Nakon promene javnog tužioca, Milici je krivično delo prekvalifikovano u izazivanje opšte opasnosti. Odlukom predsjednika Srbije, krivični postupak protiv Milice je obustavljen. Ono što je flagrantno jeste da je taj predmet, pre svega krivično delo protiv života i tela, što se praktično ni oštećenom, a ni javnosti nisu saopštili razlozi koji rukovode, dakle, predsjednik Republike koji nesporno ima ovlašćenje da tu odluku donese. Ali kada postupaš u skladu sa svojim nadležnostima, ono je najmanje da ne treba da bude mistifikacije a zbog čega si tu odluku donao. I obrazloženje ne može da bude samo jer ja smatram da je tako ispravno, nego mora da se da neko obrazloženje zašto je abolicija opravdana u tom konkretnom slučaju. Napad na jednog je napad na sve nas. To jeste suština svega ovoga i poenta. Tako da mislim da je svako doživeo na svoj neki način tu vrstu nepravde, kao što smo mi prosto, mislim, naravno nikad ne možemo da budemo u toj poziciji, ali tu vrstu nepravde da je 16 ljudi poginulo zbog nečije nemarnosti, zbog korupcije u ovom sistemu, pa smo svi negde osetili tu vrstu boli. Tako mislim da i ovde ljudi osjećaju nepravdu jer je i njima to moglo da se desi i da opet niko ne odgovara za to. Nameravam da ovo ne bude tačka i da i u Ustavnom sudu i Evropskom sudu za ljudska prava podnesem i u ustavnu žalbu i predstavku pokušavajući da dovedem u pitanje to suvereno pravo da predsjednik Republike svoje pravo na aboliciju na takav način koristi. Slučaj Ane Vučak. Nikola Blagojević, Danilo Rajičević, Stefan Kojović i Nemanja Despotović, koji su napali Anu i Konstantina, optuženi su za dela nasilničko ponašanje i teška telesna povreda. Oni su pušteni da se brane sa slobode, a tužilaštvo je tražilo kazne od po 3 godine za dvojicu napadača i od 2,5 godine za drugu dvojicu napadača. Odlukom predsjednika Srbije, krivični postupak protiv 4 napadača je obustavljen. U početku je izgledalo kao da je država rešena, iako su to uradili oni koji zapravo ne sprovode sudski postupak, da je država shvatila da ima odgovornost, da su rukovodioci Srpske napredne stranke zaključili da su odgovorni za ono što se dogodilo, jer je sve poteklo iz njihovih stranačkih prostorija od ljudi koji su tu bili angažovani, pa da su zbog toga i tadašnji premijer i tadašnji gradonačelnik Novog Sada podneli ostavke. Međutim, vrlo brzo nakon toga se nešto dogodilo. Ja bih pre rekao da je više bio neki, pa kao ti srednji prstevi što su isti ti ljudi crtali, srednji prst nama, da kaže, evo vidite, ja mogu da radim šta god hoću. Od početka tog suđenja mislim da niko od nas nije imao velika očekivanja, jer odmah nakon prvog ročišta, kada su pušteni iz pritvora, počeli su da bukvalno traže izgovora kako bi se svako naredno ročište odgađalo, kako bi se odužio postupak što više i tražili su čak i da se premjesti slučaj u Beograd, jer su kao sudije pristrasne, tako da ni u jednom momentu ja bar nisam imala visoka očekivanja. Smatram da ustavna žalba ne predstavlja delotvoran pravni lek, ali smo zbog toga što ta mogućnost formalno postoji ipak to uradili, a nezavisno od toga ćemo se obratiti i Evropskom sudu za ljudska prava, od kojih nažalost očekujem na kraju pravdu, ono što je onemogućeno našim sudovima da urade. Slučaj Sonje Ponjavić.
Marko Pavlović, koji je kolima udario studentkinju Sonju, okrivljen je za pokušaj teškog ubistva. Okrivljeni se od trenutka hapšenja nalazi u pritvoru. Suđenje za ovaj slučaj počelo je u septembru u Višem sudu u Beogradu, a okrivljeni je negirao krivicu. Čekamo šta će da se desi. Ono što je najvažnije da je ceo svet zna, javnost čeka ishod tog procesa, pa će narod i javnost da vidi da li u ovoj državi vladaju zakoni ili ne. Život mi se nije vratio u normalu i verovatno neće još neko vreme. Prosto, iako meni lično nemam tolike neke posledice, za razliku recimo od prvih dana oporavka, prosto ne može niko da mi bude normalno da gledam svaki dan, svake nedelje druge ljude koji postaju žrtve svega ovoga. I dok su se borili da neki drugi ljudi dobiju svoju pravdu, Sonja, Ana, Kristina i Luka doživeli su vlastite nepravde. Nikome od njih nije bilo lako, niti jednostavno da o svojim ožiljcima javno govore. Ali zato drugima nije teško da ih zovu herojima budućnosti. Budućnosti u kojoj će postojati pravda, ali jednaka za sve. Radila mi se još veća želja iz razloga što moja prva, i inicijalni razlog zašto sam uopšte počela da izlazim na proteste i da tražim neku promjenu, bilo je, nažalost, taj pad nadstrešnice i reakcija, neadekvatna reakcija vlasti, koja se može nazvati nereakcijom na to, ali kasnije mi se s vremenom, nažalost, dava nam je još milion razloga na sve to, uključujući i policijsku brutalnost i hapšenje studenata koji ništa nisu radili. Ja moram da naglasim i da potvrdim, i to govorim sa potpunim ubeđenjem, da ja ni u jednom trenutku nisam, niti ću u budućnosti šta god da se desi, zažaliti što sam taj dan bio tada. I to sam govorio, znači, svim od početka i, mislim, osjećaj kako prolazi vreme, ja mislim, sve jači. Ne shvatam kao da je to nešto što je urađeno namjerno meni, što se desilo baš meni, nego eto, ja sam samo bila najlošije sreće od svih ljudi, nekome bi se desilo eventualno. Tako da, kao strašno je da se takve stvari uopšte u ovoj državi dešavaju, da je iko prebijen u ulici i da ne odgovara za to, ali ne shvatam to kao svoj lični problem, ličnu borbu. Ne mislim ni u jednom trenutku da je to bila greška. To je velika razlika. Da se nađem u istoj situaciji, mislim da bih isto uradila. Jer ja znam u tom trenutku da radim nešto što je ispravno. Tako da ne bih povukla svoj potez.